Jesi li prvi put na ovom takmičenju u Pirotu? Ne, ovo mi je treći put. Kako ti se čini ovdje kod nas? Kakva je organizacija? Baš je lepo ovdje. Sve je čisto. I ima puno lepih staza da se vozi. Jesi li spremna za takmičenje? Jes. Koliko si se dugo pripremala? Pa, možda nedelju dana. Nedelju dana samo za ovo, a inače koliko dugo voziš bicikl? Pa, oko 4 godine. Odlično, je bilo nekih medalja? Jeste. Jer sada očekuješ istu i ovdje? Da.